Trenutno sedim u našem tradicionalnom japanskom stanu. Ovo je moj krevet, dnevna soba i trepezarija. Nalazimo se u Tokiju i... Aj, kontam da je bitno kako smo što došli ovde. Izgledaš mi kao jedna obična osoba koja ide u Japan! Ukupno u avionu 18 sati, ali imamo još 6 sati presjedanja, tako da bit će 24 sata. Ako ništa, udahnut ćemo vazduh u Abu Dhabiju. Ti je prošla fobija? Pa nije me prošla, ali sam jako umorna, jednom ću možda spavati. Skinuo sam Office, to mi je comfort serija. Jej, stigli smo u Japan. Stigli smo u Cirih. Trljaš lampu i onda dobiješ tri želje. Neko od nas dobije jednu želju, japansku, što tek kad dođe u Japan može da ispuni. Ali mora da pobedi u 10 rundi. Da se možete da pogodite broj. Min 3. Pogodite broj koliko ćete podići prsti, ali ne znaš koliko će podići ova protivnička osoba. Min 0. Min 1. Ne! Hell yeah, 2, 1. Min 3. Ne! Ne sam. Min 1. Neću da igram. Min 0. 3-1. Nisam stigao da podigram. Ne bi telio sam. 3-1, gotovo, nije gotovo ništa. Sad kreće let od 6 sati, ili da ovo? Sljedeća stanica Abu Dhabi. I'm telling you, things matter. It's not real. Ovo je dobro, brate. Ovo je baš bolje. Ja sam rekao da je premium. Utičnicu imamo. USB za punjenje, ovo daljinski. Imaš full joystick gde igraš igrice. Nice. Za 4-1. Min 1. Let's go. 3-2, vraćam se u igru, bre. Ko je sumnio mene? Zašto imamo TikTok u avionu, brate? What the hell? Od toga da nije smela da ide na avion, da je prespavala uz letanje. Ja ne mogu da verujem. Između nas nije bilo nikoga, tako da smo imali dosta mesta. Čak sam uspio i da montiram video, a Goce je gledala neki film. Let do Abu Dhabija je trajao 6 sati i brzo je prošao. Baš su me šokirale te ogromne pustinje i koliko je sve prazno oko njih. Ceo grad je nekako napravljen samo za auta, nema nikoga da šeta napolju, nema ni pešačkih puteva. Mislim, razumijem zašto je tako, ali opet mi je iznenadilo kad sam video. Sad kreće me zbunio ono pomeranje vremena. Znači, ne znam koliko je sat, da li trebam da spavam, da budem budan. Tijelo mi isto zbunjeno, sve je weird. Sam je jasno da mi kad dođemo u Japan, da ne smemo da spavamo do uveče. Metamoon i Ice Pop, pa obe smo probali. Aj, for fun. Nije toliko loš. Dobar, jer dalje su mi bolje one naše sportske vode. Jesu. Koliko vrućina pakao je. Pustinje, šta si očekivala? Ovog puta nismo sami, tako da nemamo prostora. Let od Abu Dhabija do Tokije je baš bio naporan, traje 10 sati. Ja sam dao od sebe da spavam, ali niko nisam mogla da stane da se namestim u onom malom sedištu. Kontam da sam spojio jednom barem 3-4 sata sna, ali ništa od toga nije bilo bitno jer smo sleteli u Japan. Koliko su svi ekstremno fini, znači ja, ono, ja. Ono velika razlika. Ja, idemo duže. Kakav je ovo WC, brate, Mateo? I u tome pereti dupe, brate. Oh my god. Oh my god. Ovo moram da probam. Ti? A evo za nauku. Da si odišao? Ovo? 13 minuta.
siđeš na aerodromu i ona je tvoja omiljena igrica. Gledaj, brate, zelo je. Gde? Gledaj, iza, iza, iza. Stigli mi, ja? Stigli mi u Japan. Ja sam uzbuđena za stan. Jesam, brate, aj. Thank you. Please take everything with you. Welcome, Sujka. Dobro je čut, sam ga uvate. I kasnije dva minuta, tako da imali smo sreće. Da. Jesi čula one priče kada u Japanu kasnije voz da se ubijemo, znači to? To za onaj brzi voz, on nije brz. Aha. Prvi put stajemo na tlo. What is that? Nije, to nije. Ali magično pada kiša, pogotovo izlako iz filma nekog. Godzilla na prozoru, ja mislio kokoška neka, vrat. Šta je to bilo? Supra. Supra, to je drinka. Ja, Supra. Yes. O, ja bih htio. Ko bolje vozi, gradski autobus u BGL ili Japanci? Brate, Japanci vozi bolje. Ovdje je dosta finija voza, mogu ti reći. Yes, moje klipe, ovo je naš novom stanu, ovo je naš novo naselje. Baš je japansko, sviđa mi se. Šta oni imaju male kombije, bre, kako su hot, bre. Oni prave brendova auta i toga. Ne je dosta, ne. Nisan, Suzuki, Toyota, Mitsubishi, Mazda. Zašto je ovako estetik ovo naselje, bre? Zašto si hot ovi kombiji mali? Ja nisam brojio spratove, ali nema govori više. Onda je jedan ispred. Odvukao sam kofere, 5 spratova u pogrešnu zgradu. O, ali je mali, već sam udario glavom od... To je to. Ne, ne bi, ima izgleda. Gde je tuš? Ne, sad sam nije. Evo ga tuš. Ali tuš je tako mali, mislim, dobar je tuš za mene. Aj, joj, to je ceo tuš. Čekaj da prvo stavim s njime. Pa dobro. Izvoli se. Nije, dobro je. Ovakav je naš kuć, možemo ovaj. I ovo nam je spavača, dnevna i kuhinja. Ovo nam je sve. Aj, javoc. A ja provam kakav je, kakav je dobnost. Znači, desim spavamo na podu. Šta kažeš? Pa možeš spavati. A mekano je, ali nešto čudno je mekano. Aj lezi. Lezi i reci mi tvoje iskreno mišljenje. Ne može biti toliko loše, ba tako Japan spavio mogu i ja. Ajde. Uff. Uff. I, ali, bar ne možeš se žališ, dugačak si. Jest. Au. Pa spavam na podu s ćebetom. Ja, brate, gledaj jastuci, ono. Moći pisali. Biće zanimljivo večera snijemo kako spavamo, da li ću trnuti u sred noći. A na šta je fora? Gde će mi stati koferi? Nema mjesta za kofere. Ovo ti je stan koji je inače velik za Japan. O, gde si komuš, hoćeš na suši? Mo reći koliko je para bio stan. Neću. Aj, reću. Možda neću. Aj, kažu. Neću, na kraju klipa, ne. Uvijem u sred noći trno i onda ću da kažem, e, nemoj da sam dao za ovo, inače već koliko para. Samo, ovo je kao ploča, ona, ali tako, tu se peče. Evo, smeće. Dobro, da to sve za smeće. To je sušilica? Ne, ne, to je radiš mašina. Dobar. Veći je nego kod nas, dobar. Tako da. Dobar, dobro, i fižestno. Ima i zamrzivača, tako da. Damn, bro. Ima i rice cooker. Nikad nisam pravila rajs u rajs kukeru, tako da... Nice, mikrotalasna. Mikrotalasna, vidi. Sve legit. Ja, brate, gledamo. Ili ima onda ti... Dobra. Ima, ima. Ili ima? Ima. Mali je jako stan, ali ja sam znala da Japanci imaju tako male stanove. Top 1. Tako je vibe, brate. No i ja sam crko, brate, znači 26 sati smo putovali avionom. Najbolji stvar kod ovog stana jeste lokacija. A za krevet, ne znam, ovo spanje na podu, ja... Aj, joj.
Aj, joj. Gde nam je ormar? Pa nijem, ovde ispod. E, pusti neku narodnu muziku. Šta neće, fora, ja slušam japansku muziku već godinu dana, bret. Ovaj star njihov pop 90-80. Nako ta žena živjela ovom stanu. Ekstra, meni se sviđa. I nije pod toliko loše. Ja sad ležim već 10 minuta, nisam utrnuo. Tako je filmski, kad je tako mokar put izgleda kao iz filma. Kako je dobro, bret. To je dosta chill, onako fino je, lijepo je. Morat ću vam snimati klip 24 sata, samo živim od aparata. Mountain Dew imaju. A šta je ovo? To mi djelo nešto jako zanimljivo. Kako volim ove njihove male kombije, tako su mi lijepi, bro. Nemoj to kupovat. Meni nije dobro do ove prodavnice. Ova prodavnica zaslužuje cijelu epizodu za sebe. Uzeli smo kolu plus i sok za bogate. Ovo je kao plus, kao dupli šećer. I kako je? Kola dobra je, znači dobra je, ali nešto kola malo drugačije. De riču du. Aj ti bogatstvo. Logično mlijeko. Jel' obično? Noni! Ne znam šta je me. Kako ne znam šta je? Ne znam šta je. Kako ne znam šta je? Stvarno, ja ne znam šta je, brate. Ne znam šta je. E, se osjećaš bogatije? Osjećam se bogatije. Osjećam se kad opiju bogati ljudi. Ja ne znam šta je, brate. Bukvalno ne možeš da objasniš. Bukvalno i ja tako bi dala naziv ovom, ja bi dala naziv bogato, zašto ne znam šta je, znači ja kao aj nešto stajem. Prodaju majicu tako samo. Kes. Nisam, to svi hvala da je najbolji sandwich ikad. Lotuna mayo. Aja. Treba nađem neki tech store. Inače, našla sam čudu kvantu ovde. Još ne gledaš bobte, ne gledaš. Supra, ne supra. Ena, tamo otišla. Kako mi nisi rekao? Pa gledaj. Je li Supra? Nije Supra. Nije Supra, ali ko zna šta se krije ispod. Kao što sam rekao, znači bit će ceo klip o prodavnicama u Japanu i šta se tu ima se kupi, ovako u običnim prodavnicama, znači ono. A za sada samo teaser. Ovako neki običan sandvič s jajmom u životu ne bi kupio, pogotovo je ono kod nas pumpe kod nas. Da, nikad to ne bi kupio. Ali na internetu svi se kumuduje ovo najbolji sandvič i najbolja stvar koju možeš da kupiš. Znači ako je mekan. Mekan je, brate. Ovo je jako dobro. Ovo je predobro moc. Bez prdnje, ovo je najbolja stvar ikada. Da, ja prvo. Znači ja ne pre tebe. Ne može, ja. Dario. Već sam ovo jesti. Juce, ja ću samo ovo jesti. Dario. Znaš koliko je dobro? Drži. Da. Stani i udahni, ne, stani i udahni, pripremi se mentalno za ovo. Koliko je dobro, a? E, kupi još. Koliko je dobro, Gocu? A što ću kupiti još? Još da idemo kupiti, može. 100 dinara. Da, je bolje od restoranskog. Ja ću samo ovo jesti. Tako dobro. Ja neću ništa restoranima jesti. Ja legit neću ići u restoranima. Kako je dobro, nema mi se pojesti. Ja sam haluciniram i jedem. Toko nam dobro krenulo da sam počeo da montiram klip i nešto baš. Zapeo sam se morao da tražim neki tutorial. Tutorial je kako da sedim na podu da me ne boli kičma. Ovo
Ovako, Japanci tradicionalno montiraju klipove. Ovako čuče. Šta da radim? Ja ću morati već šolj da montiram, ja ne znam šta da radim. Ako sedem uz zid, brat. Ne mogu, brat, kičma me ubija, brat. U ovome se osjećam najbolje, ali će mi opas globo i posle pola sata ću umret, brat. Mi je minulo. Nije 6-6, bilo 6-5 za me, ja sam vodila. Aj sad, ko pobedi, ovo pobedi. Aj. Min 1. Min 4. Min 0. Yes! Min 2. Min 0. Ne! Dobro, možeš, šta hoćeš? Šta hoćeš? Vidjet ćete u sljedećim klipovima, kad god sam mora da učin jednu moju uslugu, makar umrla mora. Gledam se da uradimo neku stvar u Japanu. Da. Aj, šapni mi šta. To vas čeka još u sljedećim klipovima. A sad ide spavanje. Veliki pozdrav od Darija. Spavao si mi na gori mjestima. Što se žališ, brate? Ja, meni je ono top. Tebi je top, zašto nemaš 120 kila? Ja nemam 50 kila, ja bih lepdao u ovoj sobi, brate. Spavao bi u vazduhu, brate. Pa ja ću isto zaspat, meni će biti top, samo... Baš me zanima kako će biti ujutru. Opet ćeš spavati, brad. Ja završio klip. Koliko sati? 7 ujutru. Ja sam budan od... kada? 3. 3? Damn, bro. Ja sam budan od 3, izmontirao sam klip. Prazne baterije moram uzeti one za struju. Ispraznit će mi se laptop. Ti si baš spavala, brad. Tebi je ovaj krevet bomba, a? Znači, dobro. Znači, guca kad dođem u kuć spavana, podobre. Što ti nisi spavao? Nisam, naspavao sam se, brad. Mislim, nisam se naspavao, ne mogu, nisam mogao. Za kraj klipa utisci u krevetu, znači, loš sam spavao, nisam siguran da sam loš spavao zato što, kao zbog jet laga, to što smo tako promjene u vremenu, ili zašto je loš krevet. Mislim ću sljedeću noć tačnije znati zašto, znači mi stalo malo, glavom još uvijek, ne znam, loše je bilo, ali možda nije zbog kreveta, možda samo zbog jet laga. Ali aj dugujem vam za kraj koliko košta ovaj stan. Man košta 65 evra dnevno. Dobra je lokacija, blizu je centar, tu je blizu onaj pešački prijelaz, poznati, vidjet ćete u klipovima, snimat ćemo. Skupo je, ali, brate, ovo iskustvo je pravo bogatstvo. Sad te kreće avantura. Vidimo se u sljedećem klipu.